Hvala. Kako se osjećate u našem? Znaš šta, toliko sam oduševljen prvo s ovim hotelom. Bio sam kad je bio stari hotel, a sad toliko sam se oduševio, znači da je napredak očit i vidljiv, što mi je jako drago. Malo pre tonske probe sam bio u gradu, Vranje za mene uvek bio grad meraka, grad veselih, nasmejenih ljudi, grad super klope, dobrog zezanja. I bit će tako i večeras. Pamćenje ne vara, vi ste svirali negde krajem 80-ih, možda se Dima sreća, u Domu kulture, tako se sećate tog nastupa? Kako ne? Pa, sećam se, mislim, to bilo 87. s albumom Kao ptica na odlamu, da je to bila ta turneja. Svakako, i posle toga smo svirali još, mislim, tri puta u Vranju. Taj koncert, pa što, bio je, ja mislim, ne mogu da se setim tačno, ali u Vranju smo uvek dobro prošli. Evo, zadnji put kad smo bili, to je bilo možda 2009. ili 2010. ovde u ovoj maloj sportskoj hali. Ono, iznenadilo su me klinci, da su došli mlada publika koja skače na rock and roll. Valjda će tako biti večeras, ja bih volao da bude. Čudno je da smo za sve to vreme ovde u Nišu, Leskovcu, Vranju, u stvari ne Vranju, u Vlasotincu, Zaječaru svirali 20 puta. To je nevjerojatno koliko smo puta bili tu, ali nikako da dođemo u Vranju. I ja stalno idem u Grčku, non stop, pa prođem kroz Vranje, ovde imam i prijatelje i kafane koje volim. I kažem, nikako da me dovede put na binu u Vranje, evo ga ponovo sad. Ako mogu da primetimo nešto što je nekarakteristično za domaću scenu, obično bendovi, da ne pričamo o godinama, ali vaše kilometraže, repertoar baziraju na pesmama iz tih nekih davnih godina, dok piloti je nekako ravnopravno uključuju nove pesme. To je nekarakteristično i za našu i za svetsku scenu. Pa jeste, mi smo, imali smo te velike pauze, ali puno traje od 80. godine, pa prva dva albuma, pa onda neka pauza, pa onda 3-4 albuma, pa počeo rad, pa onda od temne 96. nekoliko pesama s albuma Noć, Dan koji prolazi za uvek, pa opet velika pauza, pa 2008. ponovo i ta dva, to ja kažem, volim da kažem, iz prošlog i ovog veka sastavimo ceo repertoar koji zvuči, da čuju ljudi šta smo sve radili za sve te godine, a s druge strane sviramo i nekoliko pesama koje sam pisao za neke druge ljude, pa ih opet vratim u to neko vreme od pre, ko zna koliko godina, 20-ak pa i više. I tako to je to, ali još uvek snimam, još uvek imamo ideje šta da radimo. Evo, zadnji album, dve godine nešto, opet novi single je spreman, pa ćemo videti kako to ide. Ali u svakom slučaju, lepo je raditi, mislim, dok sam na bini, ja to pričam sa ljudima koji su moja generacija, to su Brekersi, Đule, Orgazam. Tu smo svi, stalno nešto snimamo, eto sad mi našeg brata Bore, žao pošto znam da je spremio album i treba sam da mu pomažem i u svakom slučaju ta generacija još uvek snima nove pesme. Ne predajemo se.